Evo, ja bih želeo da ispričam svoje iskustvo, kako je to Bog vodio moj život da dođem baš u adventističku crkvu i da postanem adventista. I evo na početku da se vratim davnu, davnu prošlost, se vratim u svoje detinjstvo, ajde malo nekoliko reći o porodici u kojoj sam rođen. Ja sam rođen u jednoj porodici, imam običaj da kažem tradicionalno religioznoj porodici. Roditelji su me vaspitali, posebno sam bio pod uticajem bake, da verujem da Bog postoji, ali nisam se mnogo zanimao za Boga, niti su moji roditelji, oni su išli u crku kad su bili neki veći praznici. Međutim, pod uticajem posebno tu učenja mojih roditelja i crkve u kojoj su oni išli, ja sam verovao da postoji pakao. Verovao sam od ranog detinjstva da ako ne budeš dobar, onda će te Bog baciti u neke strašne muke i tamo ćeš biti celu večnost. Evo možda jedan događaj, bio sam tada 10 godina, sećam se, nekako u moje ruke je došao jedan traktat, a u traktatu je pisao jedan čovek koji je navodno doživeo kliničku smrt, video je pakao i onda se vratio. I onda je pisao, u stvari, šta je video? Sećam se njegovog teksta, 10 godina sam bio čitam i on kaže, bilo je toplo, čuli su se krici, jauci, i kaže, u jednom momentu je đavo prišao njemu sa punom posudom crva i rekao mu, kaže, pošto nisi postio u životu, sad ćeš ovde celu večnost jesti crve. Ja se sećam, 10 godina ja čitam to i dan danas osjećam taj strah koji me obuzeo i kažem, Bože, samo da ja ne dospem tamo. I sećam se, bio sam, eto, mali, ali počeo sam računati koliko bi to bilo ako bi slučajno došao tamo, i onda sam počeo da ređam 1000 godina, pa još 1000, pa još 1000, i nema kraja. Znate, ja verujem da postoji Bog, ali bi najradije želeo da ne postoji. Takvo jedno surovo biće koje će me baciti u takve muke. I ja tako odrastam neko svoje rano detinjstvo. Verujem da postoji Bog, ali bi volio da ne postoji. I sa nekih svojih, tako kad sam ušao u tinejdžerske godine, moj jaz između Boga i mene je bio sve veći, Bog postaje neinteresantno biće za mene, vrlo brzo sam ušao u loše društvo, vrlo brzo su se loše navike lepile za mene, počeo sam vrlo rano da pušim, izlazci u grad, konzumiranje alkohola, i tako je to u moje tineđerske godine. Sa nekih svojih 18 godina, sasvim slučajno upoznajem jednog mladića, i taj mladić mi je bio onako zanimljiv, bili smo približni godine, i pitam ja njega, gde izlaziš, u koju diskoteku, malo da se vidimo, da se družimo. I sećam se, on mi tada rekao, potpuno otvoreno, ja ne idem u diskoteku, idem u crkvu, čitam Bibliju, i sećam se, rekao mi, očekujem drugi Hristov dolazak na oblacima slave. To je za mene bio šok, ja nikada tako nešto nisam čuo, on je za mene bio kao da je sa Marsa došao na ovaj svet. I sad, ono što je mene kopkalo, zašto on ne živi kao drugi mladi? Zašto se on usudio da živi jedan radikalno drugačiji život? I sećam se, kada bismo se sreli, ja bih uvek imao 1000 pitanja za njega. Šta Bog kaže ovome, zašto ovo, i tako dalje. Nije on uspeo da odgovori na sva moje pitanja, ali ono što je mene zadivilo kod njega, to je ta njegova iskrenost. Potpuna iskrenost. Onako bi želeo da služi Bogu. I sećam se, ja sam tada još i pušio, i on dođe kod mene, mi se nađemo i sad pričamo o Bogu, ja odmah zapalim cigaretu. I on je bio protivnik pušenja, a onda se stvori tu oblak dima, on je sve to trpeo. Samo da bi mi pričao o Bogu. I sećam se, jednom prilikom mi je rekao, Zorane, zašto pušiš, pa cigareta će te ubiti? I rekao mi je dalje, zar bi ti voleo da sutra Isus dođe da te vidi kako pušiš? Ja ništa mu nisam tada odgovorio, ali duboko sam osjećao, onako u sebi razmišljao, pa to ne bi bilo baš lepo, da on dođe sutra pa da me vidi. I tako mi razgovaramo, družimo se, i u jednom momentu našeg razgovora mi rekao nešto što će radikalno promeniti moj život i što nikada neću zaboraviti. Razgovaramo mi tako o Bogu, u jednom momentu on meni kaže, Zorane, želim da ti kažem da te Bog voli tako kakav jesi. E, ja nikada tako nešto nisam čuo o Bogu. Toliko sam slušao o Bogu i čitao, ali tako nešto lepo, Bog te voli takvu kakav jesi. A ja zamišljam, ono surovo biće, samo čeka da me baci u pakao ako ne budem dobar, a on kaže, on te voli takvu kakav jesi. Ja bih danas dodao, baš zato što me voli takav kakav jesam i ne želi da ostanem takav kakav jesam.
I to je tako lepo bilo za moje uši. Mi smo se tako još kratko vreme družili, zvao je mene u crkvu. Rekao sam, ja ne mogu da idem u crkvu sa tobom, ja imam svoje društvo, imam svoje navike, ne mogu ja sad to da menjam, da idem sa tobom u crkvu. Nije on navaljivao. E sad, nedugo posle toga i tog poziva u crkvu, ja dobijam poziv za vojsku. To je bilo 98. godine, ja odlazim na prostor Kosova i Metohije, to je bilo u vreme sukoba sa takozvanom oslobodilačkom vojskom Kosova, kasnije je počelo i bombardovanje, ja ću to sve doživeti u vojsci na Kosovu. U vojsci, u ratnom stanju, ja ću biti uplašen za svoj život i prvi put ću se onako iskreno moliti Bogu, Bože, pomozi mi da ostanem živ. Ako ti učiniš da se ja živ vratim kući, ja ću se sigurno promeniti. I sve moje molitve u vojsci, dok sam bio na Kosovu, sve su bile u tom pravcu. Samo daj da se vratim živ, ja ću sigurno promeniti svoj život. Bog je čudesno delovao na te moje molitve. Ja bih sa vama podelio neka dva iskustva, kako je Bog čuo moje molitve i kako je delovao. Jednom prilikom, moja jedinica je dobila naređenje da zauzmemo podnož jednog brda. I mi smo bili smešteni u vozilima. Ja sam bio smešten u vozilo koje se zove Pinzgauer. To je vozilo kao prilike kombi veličine. Ušao sam u to vozilo, krenuli smo i prilike na pola puta do tog cilja kolona vozila je stala, čulo se neko komešanje, neka galama i dolazi kapetan do vozila i kaže da ja pređem u kamion. Ja sam tada poslušao, bio sam malo zbunjen zašto da pređem, ali sam mislio, pošto je mlađa vojska bila u kamionu, mi smo već malo duže bili na Kosovu, da budemo, možda neka, budem neka podrška. Prešao sam u kamion, nastavili smo dalje i kad smo stigli do onog brda, do toga podnožja, sećam se, samo je neko rekao, enog avion iza brda, ja sam pogledao, video sam avion, on je spalio raketu i ta raketa je pogodila upravo onaj Pinzgauer iz kojeg sam ja izašao. To je bila takva silina rakete, znači ono bukvalno vozila nije bilo, znači ono istopila ga skroz. Ja se sećam noćima, posle toga nisam mogao da spavam, s jedne strane bilo mi žao drugova i cele te tragedije, sa druge strane sam razmišljao kako me Bog na čudesan način izvukao iz vozila smrti. I nekako moja vera u Boga je jačala, da Bog mene vidi, da Bog čuje moje molitve. Sve je to bilo meni tada potrebno. A jednom drugom prilikom smo dobili naređenje da iz jednog sela pređemo u drugo selo. E sa taj put koji smo trebali da prođemo je bio opasan put, zato što su pre tog našeg prelaska, možda nedelju dana, poginulo je nekoliko vojnika zajedno s oficirima, jer su teroristi postavili zasedu. Ja sada znam da je veoma opasno proći ponovo tim putem. Još onako dok sam bio u dvorištu pripremao stvari, kao da se neka tama spustila. Onako imao sam neku zlu slutnju i razmišljam, Bože, rekao, da li ovo pred smrt svi osjećaju? Da li je stvarno ovo moj posljednji put na Kosovu? Ja onako uplašen od toga šta će biti. Odlazim u štalu, jer mi je bilo sramota da se molim pred drugovima. I onda sam se u štali molio sve ono što sam znao otprilike neke molitve, da nas Bog sačuva na tom putu. Krenuli smo i stigli smo do isto onog mesta da je prethodno bila postavljena zaseda. I ja kažem drugarima, rekao, ono vozilo izrešeteno, kako sam ja to rekao, meci fijuču svuda oko nas. Ponovo su postavili zasedu, gađali nas raketom, promašili nas za nekoliko metara raketom. Dobro je bilo što je vozilo išlo polako i mi tu poiskakali u kanal i tu smo čekali dok nam nije stigla pomoć. Stigla nam je pomoć i mi smo izvukli se do tog sela. E sad, ono što je bilo interesantno, kad smo pregledavali vozilo sa kojim smo prolazili, vozilo je bilo bukvalno izbušeno metkovima. Mi smo neke stvari imali u prikolici, mi smo samo nalazili metkove. Tu su bile neke maske, vozač je dobio dva metka u kontrolnu tablu. Ali ovog puta nikom dlaka s glave nije falila. Ovog puta Bog je čudesno delovao, sve nas je sačuvao. I tako je to moj boravak na Kosovu, ja se molim Bogu i ja vidim sad nešto se dešava. Vidim ja, Bog čuje moje molitve. I završava se i rat na Kosovu, sklopljeno ono primirje, moja jedinica se povlači, ja se vraćam u Suboticu, u svoj rodni grad, e sad odjedno velika promjena. Nema više rata, meci više ne fijuču, nema više straha od smrti i ono što je bilo to tužno, ja se vrlo brzo vraćam na svoj stari način života. Ništa se moj život nije razlikovao posle vojske kao što je bio pre vojske. Mada sam u vojsci recimo i ostavio pušenje, tu ponovo počinjem da pušim i ponovo izlaz i ponovo društvo i alkohol i provodi, sve ono isto kao što je bilo pre vojske. Međutim, ono obećanje koje sam ja rekao Bogu je dalje živelo u meni. Ja sam bio ubeđen 100% da mi Bog poklonio život.
imao sam taj sveti nemir, ja ga tako zovem, kad ne da vam nešto mira iznutra. I prošlo je otprilike 2 godine i ja kažem, nećeš više. Bog te sačuvao, poklonio ti je život, a ti ništa ne radiš po tom pitanju. I sećam se tada, eto, posle te neke 2 godine ja uzimam novi zavet, kojim još onaj mladić poklonio, ja ga nisam više sreo, i uzimam taj novi zavet, skidam prašinu sa njega i počinjem da čitam. I to je za mene bilo prvi korak ka Bogu, da počnem da se upoznam sa njegovom rečju. I onda sam čitao Poslanice, Evanđelja, Potkrivenje, mnogo tekstova meni nejasno. Čitam neke izjave Isusove, ne mogu da razumem, pa Poslanice, apostola Pavla, pa Otkrivenje, sve meni to nešto, ja želim sad da upoznam Božju volju, ali ne ide mi. Ja onda razmišljam, pa zašto ne bi otišao negde u knjižaru, pa našao neku knjigu koja recimo govori o Bibliji, malo da mi pomogne. Događaj u Subotici, ja odlučujem jednog dana da odem u knjižare i ja sam obišao sve one knjižare što sam znao po Subotici, ali ništa nisam našao. Nijednu knjigu ja nisam našao da govori o Bibliji, kako razumeti Bibliju. I sad ja onako već i razočaram, vraćam se, ali imam ja neka iskustva sa Bogom iz prošlosti, molim se ja da mi Bog pomogne. I Bog ponovo čini nešto u mom životu. Jednom, ja sam bio kod prijatelja, bio sam u njegovoj sobi i on je izašao i u jednom momentu ja pogledam basket loptu na ormanu. Ja nisam imao loptu i bilo mi, dobio sam ideju da odem negde na basket da vidim, možda negde popodne da odigram basket, ali toliko je bilo visoko da sam morao da pomerim fotelju da bi skinuo tu loptu. Kako sam ja uzeo onu fotelju da pomerim, ja nisam video, papirna vreća je bila na toj fotelji. Kako sam ja uzeo onu fotelju da pomerim, a ona papirna vreća pade sa one fotelje i na moje veliko iznenađenje ovako se raspu knjige, kao lepeza pred mojim očima. Puna kesa knjiga. Bog kaže, ja mislim, Hristovo slavno delo pomirenja, kuda ide svet, kriza poslednjeg vremena i tako dalje. Ja oduševljen, tražio knjige, evo knjige. Pitam prijatelj odakle knjige, kaže, pa pitaj mamu, pita mamu i ona kaže da je to dobila od neke koleginice sa posla i to je stajalo u ormanu više godina i onda je pravila neko veliko spremanje, izvukla je to iz ormana, ostavila na fotelji. Ja pitam, mogu da uzmem te knjige? Kaže, možeš. Ja uzimam te knjige, ja sam gutao stranicu za stranicom, sećam se. Ja sam samo čitao. Čak moja majka je bila uplašena, kaže, poludećeš od čitanja. Kad si u školu išao, nisi toliko čitao. Ali to je bilo u tom trenutku meni potrebno. I ja čitam. Mnoge knjige su mi pomogle da razumem biblijske tekstove. E sad, u knjigama je bilo mnogo citata nekoga ko govori ovako. Videla sam. Bog mi je pokazao, dogodit će se to i to. Vidim ja sad ispod citata piše Ellen White i piše knjiga Čežnja veko velika borba, ali vidim nema ni jedna njena knjiga. I ja pomislim, neko, Bože, koja ova žena govori sa autoritetom proroka? Baš bi volio da imam neku njenu knjigu, da vidim u čemu ona govori. I moj prijatelj tada trebao da ide u Novi Sad, da upiše neku školu i kaže, ajde sa mnom. Ja razmišljam, reko, super, idem s njim u Novi Sad, a Novi Sad je veći grad od Subotice, ima veće knjižare, pa ću možda videti, naći neku knjigu od Ellen White. I sećam se, mi idemo onom glavnom ulicom i kako ja vidim knjižaru, ja uđem unutra i onda pitam, jel imate neku knjigu od Ellen White, sve ono što sam znao, Velika borba, Čežnja vekova. I oni neki bi me zbunjeno gledali, sećam se, neki bi kucali u kompjuter da im nije promaklo. I, nažalost, ne nalazim ja nijednu knjigu od Ellen White. Vraćam se toga dana i sad i razočaran, ja sad želim, to su oni trenuci kada ništa ne može da vas spreči, vi želite da se približite Bogu. Ja želim da imam neku knjigu od Ellen White. Vraćam se u Suboticu i razočaran, ali molim se Bogu, imam ja sad već iskustva. I jedno popodne, ja sam radio u centru grada, krenuo sam da kupim parče pice za ručak u obližnju pizzeriju. Šetao sam se levom stranom te glavne ulice u Subotici i u jednom trenutku pogledam preko puta i vidim tezgu. Otprilike 30-40 metara. Ja nikada ne bi prešao preko da vidim šta se prodaje, zašto su je prodavale gluposti neke sitnice. Ali tada sam čuo glas. Ja ne mogu potpuno da ga definišem, ja ga nisam čuo na uši, nego ako ste to doživjeli, ono unutrašnje osvedočenje, nešto ti iznutra govori. I čuo sam glas, idi pogledaj šta se tamo prodaje. I ja umesto pizzeriju prelazim preko puta, stajem pred tu tezgu i to kao da i dan danas pred mojim očima, ja stajem ono knjige predamnom. Velika borba, čežnja vekova, stvaranje, poruka mladima. Sve ono što sam ja po citatima video. I sećam se, tada sam odvojio tako nešto knjiga od Ellen White i rekao sam, rekao, danas je ponedeljak, ja dobijam platu, molim te, ostavi mi ove knjige da se ne prodaju, ja ću doći i kupiti. I on mi je ostavio sa strane, ja dobio platu i kupio te knjige.
Tada sam već više čitao, uveo sam i neku zdravstvenu reformu, izbacio sam neke stvari što Bog kaže da nije zajelo, počeo sam da svetkujem subotu na neki svoj način. Znao sam gde se nalazi adventistička crkva i znao sam da su to adventističke knjige, ali ono što je bilo zanimljivo, ja nikada nisam video upaljeno svetlo u crkvi. Mada je to bilo na putu prema moje bake, nikada nisam video da ljudi izlaze, ulaze. I baš mi je bilo onako čudno kakvi su to ljudi, da li nekog tu ima, kako će me prihvatiti. Bilo mi teško da dođem. E sad, Bog čini nešto, kod Boga nema slučajnosti. Ja upoznajem jednu ženu, starija vernica adventističke crkve, i tako smo počeli da razgovaramo. I vrlo brzo smo mi shvatili da se slažemo po pitanju tumačenja Biblije, po pitanju zakona i tako dalje. I kaže ona meni, zašto ti sam proučavaš Bibliju? Zašto ne dođeš tamo gde svi proučavaju? Ja joj tada kažem, pa niko me nije zvao. I ona kaže, pa ja te pozivam. I tako da sam od sledeće subote sa njom došao u crkvu i ja imam običaj da kažem, od toga dana iz crkve izlazio nisam. To je bilo prepodne, odmah sam popodnevno, omladinski utorak, četvrtko, mala grupa i tako. Eto, to je ukratko moje iskustvo kako je Bog vodio moj život od detinjstva, onaj mladić, pa onda nalaženje knjiga, pa i vojska je bila veliki deo u tome, da bi jednoga dana došao, upoznao Boga i upoznao Bibliju. Mnogo godina je prošlo. Ono što ja ne mogu da zaboravim i dan danas, to je to osjećanje nemira koji čovek ima kada mu je smrt tako blizu, kao što je meni bilo u vojsci, i taj nemir kako se pojaviti pred Bogom koji je pravedno biće. Ja i dan danas osjećam taj nemir koji sam imao tada. E sad, mudri Solomon je rekao, mrtav čovek ne zna ništa, ali živ čovek zna da će umreti. Ja znam da će taj trenutak smrti ponovo doći u mom životu pre ili kasnije. Taj trenutak smrti će doći u životu svakoga od vas. Ali ono što nam Bog daje i ono što sam ja upoznao u Svetom pismu, da je Bog poslao svoga sina da nam da pomirenje. I meni je drago, to je bio jedan trenutak velike radosti u mom životu. Nema pakla, nego postoji Bog koji te voli. Poslao je svoga sina da se pomiri. I ja želim, kada dođe ponovo taj trenutak, da mogu da kažem celim svojim bićem, Bože, neka bude tvoja volja. Ja sam tvoj. Ti odluči, da li ću dalje živeti ili ću završiti svoj život. Još jedan detalj, u istoriji ostalo zabeleženo, kada je James White bio na samrti, onda je Ellen White bila pored postelje i onda ga je upitala, a on zna da će umreti, i onda mu je rekla, da li veruješ da je Isus Hristos tvoj lični spasitelj? I on je rekao, da, verujem celim svojim srcem. I smatram da ova rečenica Jamesa White je najvažnija rečenica u životu svakog hrišćanina. Da, verujem celim svojim srcem. I ako sve znam, a ovo promašim, onda je uzalud sve. I neka nam Bog pomogne da i mi možemo reći celim srcem tu rečenicu. Da, verujem celim svojim srcem da je on naš lični spasitelj. Amin. Ko sam ja da gospodar svemira moje ime zna i bol moj osjeća? Ko sam ja da zvezda jutarnja osvetljava moj put i prepreke uklanja? Zbog toga ko sam ja, već zbog toga što činiš ti, ne zbog mojih uspeha, već zbog toga ko si ti. Ja sam cvijet što bez ove ne, danas tu, a sutra ne, talas kojeg vetar nosi i dak što nestaje. Čaš me ko sam, da sam tvoj, ja sam tvoj. Ko sam ja, da me gledaš ljubavlju, i ako padnem da si tu, i hrabriš da ustanem. Ko sam
sam ja, da ti što mora smiruješ. U meni bude zle i strah utišavaš. Ne zbog toga ko sam ja, već zbog toga što činiš ti. Ne zbog mojih uspeha, već zbog toga ko si ti. Zbog toga što činiš ti, ne zbog mojih uspeha, već zbog toga ko si ti. Ja sam cvet što bez ove ne, danas tu, a sutra ne. Ta lasko je vetar nosi i tak što nestaje. Čaš me ko sam, da sam tvoj. Ja sam tvoj, ja sam tvoj. Što da plašim se, što da bojim se,